Ušli smo od samog starta ozbiljno u meč, shvatili smo ih ozbiljno, držali smo našu igru do sve do kraja. Bilo je malo nekih trzavica, nažalost Fule se povredio, ali to nije ništa, ušao je Uroš Todorović, nastavio je njegovim tempom i pobedili smo i idemo dalje prema SHL ligi. Sama utakmica je bila da moramo da pobedimo i da smo već pobedili, to su najteže utakmice. Hvala Bogu, pokazali smo karakter, nismo se opuštali, iako u nekim segmentima je bilo malo opuštenje da oni priđu na neki 3-4 gola za ostatka. Čestitao bih momcima, bilo je sasvim su bili korektni, publici naravno.